glumiš, voziš traktor, baviš se poljoprivredom, proizvodiš rakiju, šta još nismo vidjeli od tebe? Pa ne znam što ti kažem. Radi mi se motikom, radi mi i testerom motornom. Ovo je danas sam, kako bih rekao, ipak ste se najavili, pa sam poštedio sebe tog nekog radnog odela, baš onako namenskog za prljanje, za piljevine, ali tamo spremamo tih 4-5 hektara za novu šljivu ove godine. Šta niste vidjeli od mene? Pa nema šta, mislim, kako bih ti rekao. Kod mene je sve kao na dlanu. Znaš. Nalazimo se u tvom voćnjaku, jel ovo taj prvi... Ja sam Roman koji se za jedan dan cijeli razviditi može. Jel ovo taj tvoj prvi voćnjak koji je kad ti došao ovdje? Pa ne, ovdje sam zatekao staro voće i to nije bio dobar voćnjak. Bio je zaražen i to je bilo nekog starog voća, nekih starih sorti. To je sve smo pokrčili, bagerom povadili panjeve, formirali ovdje uz pomoć prijatelja, jako mogu dobrog prijatelja i brata Krleta. Uz njegovu pomoć ovdje sam formirao kroz praktično čitav ovaj kompleks od 10 hektara, formirao sam put. Godinu dana posle toga smo tamo uradili iskop bunara uz pomoć mog prijatelja Marka. Pa smo postavili navodnjavanje uz pomoć mojih prijatelja iz Netafima, izraelska firma koja radi sisteme za navodnjavanje. I evo, to je sad to i ono je praktično prošle godine prorodilo. Prošle godine smo ovdje prve kruške ubrali, prošle godine smo dole prve dunje skinuli. I ovo je nešto što će, nadam se, biti za godinu, dve dana onako reprezentativno za prikazati. Zato što je gusta sadnja, zato što se povijaju stabla, zato što se dobre agrotehničke mere primenjuju, dobra zaštitna sredstva koristimo i ovo je nešto što od početka ćemo da negujemo i da gajimo kako se to radi svuda u svetu. E sad, naravno, želja mi je da pored ovih 10 hektara i 5 koje imamo raštrkano koje kuda i 5 koje ćemo da podignemo sad u tokove jeseni, da sve zapravo bude tako. E, ako to sve prorodi, ako sve bude kako treba, onda ćemo imati sopstvenih kapaciteta preko 50.000 litra rakije godišnje. Da li bi pristao da živiš na selu, da se bukvalno odseliš iz grada? Pa ne, jedno i drugo je, kako bih ti rekao, bitno i značajno. Da, kada bi mi to... To bi luksuz bio, znaš. Ja, nije ovdje život ni malo luksuzan, ni u Beogradu, ni ovdje. Ali kakav je život ovdje? Evo ti pogledaj kako je ovdje perspektiva. Evo, pogledaj, tamo imam medvednik. Ovdje mi je Povlen, Maljen, Suvobor, Venčani, kako se zove, Bože, Venčani, pa Kosmaj i evo tamo Javala. Znaš, to je, kako bih trebao, ti si, odakle si Crne Gore, ko na brdu, aki malo stoji. Genijalno je ovdje, znaš, pogledaj kako je nebo ovdje nema, znaš, ja nekad pozovem moji u Beograd i pitan kako je, kaže, magla, ništa se ne vidi. 10 časov ujutro, centar Zemuna, magla, ništa se ne vidi. A ovdje sunce već uveliko formiralo neku temperaturu 14-15 celsijusa, znaš. Meni je ovo inspiracija, znaš. Da, ali to bi bio luksus, znaš, to bi bio luksus, to bi podrazumevalo da je se sve već zavrtelo toliko dobro da zapravo ne moram da brinem, znaš. Ali naravno, neću da se ženiram, ne bih mogao bez pozorišta, ne bih mogao bez makar dve predstave godišnje. Ne bih mogao, naravno, znaš. Nekad prosto i poželim da se sklonimo odavde, znaš, kad ima puno posla, kad se javi nervoza, kad se kvare mašine, kad pucaju lanci na testerama, kad menjač na traktoru ne radi kako treba, kad nismo naštelovali dobro plugove, kad pumpe tamo za pretakanje kljuka ne rade, znaš. I to se zakomplikuje nekad, samo nekad nađem ono izlaz u tome što se strpam u kola i samo se sklonim da ne gledam muku i da me prođe, što kažem.